Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Danas za vas imam super recepte za dva smutija i ovaj fantastični sladoled koji je uvek u mom zamrzivaču. Za sve ovo vam je potrebna minimalna količina novca i nekih 10 minuta vremena. Volela bih da ostanete sa mnom do kraja i da pogledate sve ovo zato što je zaista super za zdravlje i jedan i drugi napitak, i zeleni i crveni su fantastični za imunitet. Ako imate problem sa krvnom slikom, ako ste anemični, ako ste trudni, ovo je nešto što mogu da piju i mala deca i stariji ljudi i bukvalno je dobro za sve. Takođe je odlična stvar i stavka o kojoj bi trebali da porazmislite da uvedete kao neku obaveznu rutinu kada je vaš život i vaše zdravlje u pitanju. Da više tu sad mnogo ne pametujem, hajde da pređemo na stvar. E dobro, prvo ćemo da spremimo onaj koji ja više praktikujem i koji mi više prija i za organizam i za energiju. Međutim, kada mi dosadi, ja pređem na onaj crveni pa se onda vratim na moj zeleni smuti. Prvo i osnovno jeste spanać. Ja ga držim zamrznutog u ovim kesicama zato što volim kada je hladan. S tim što ne kupujem onaj zamrznuti spanać, nego kupujem svežiji. Recimo baby spanać, operem i onda spakujem u ove zip kesice i tako ga uvek, ali uvek imam i slobodno mogu reći da je ovo sveži spanać. Spanać ću dodati otprilike toliko, mada sam mogla i ovo sve, ali ajde nema veze. Sledeći korak jeste celer. I ja koren celera zaista mnogo volim, pre svega za smuti, a onda i za salate i za sve ostalo. Kada sam stavila celer, stavljam ceo limun, jabuku, uglavnom je to zlatni delišes, bitno je da je jabuka slatka, ako je kisela, onda prosto nije to to. I poslednji korak jeste džumbir, ja prilike toliko stavljam, nekada i manje. I džumbir da prosto tu neku oštrinu kada je smuti u pitanju. Moj muž kada je u startu pio nije mogao da se navikne, ali sada je već drugačija priča, mada i on i Ognjen više vole ovaj crveni. Ognjen neće ni da čuje za moj zeleni smuti. Obavezno stavljam med i to ne preterujem, ali otprilike ovako, ja kupujem ovaj zato što mi je lakše prosto za korišćenje, ali ako stavljate kašičicu, onda to ne bude dve kašičice meda. Dodajem običnu vodu. Dobro, moram da zategnem i stavljam na blender. Smuti je gotov. Ja ću ovo sada staviti u sudoperu, zato što moram da operem jer ćemo da pravimo crveni. I kada god ga serviram, volim da to bude lepa čaša, zato što tada je i lepši i okusniji i morate da priznate primamljiviji za piće. Sada prelazimo na crveni smuti. Prva hrana je jako zdrava i jako prije organizmu i prosto su svi vitamini tu. Ali morate da vodite računa kada perete i voće i povrće, zato što danas zaista prskaju svim i svačim. Ja i jabuke dobro operem i poprskam onom vodicom u koju rastvorim malo sode bikarbone. Spanać zna da bude potopljen i po sat, sat i po i opet doda malo sode bikarbonice, ne previše prosto da mi ne uništi spanać, ali opet da budem sigurna, jer nisam sigurna kada tako nešto sirovo, kada ne prođe veliku temperaturu, da li je okej da unesem u svoj organizam, zato tu baš onako opasno vodim računa. E sad, kada sam vam ja sve to lepo ispričala, prelazimo na crveni smuti. Ovde imam svežu cveklu, ovo je jedna manja cvekla, komadići, šargarepu, jabuku i takođe malo džumbira. Stavljam cveklicu, stavljam šargarepu, sada
ide proleće i već na pijaci ima da se nađe ona lepa mlada šargarepica koja je preslatka, tako da može da bude i kao dezert. Jabukica, opet lepa i slatka jabuka i malkice džumbira, ovde dodajem već baš onako minimalnu količinu i opet imam svoju zip kesicu u kojoj je miks crvenog voća. Ovo ne morate, ja ponekad volim da se poigram, a nekad samo stavim jabuku, cveklu i šargarepu i naravno med. Međutim, uvek imam ovaj miks u zamrzivaču i umesto leda ja koristim ovo smrznuto voće. Ovo je miks sa kupinom, malinom, jagodama i višnjama. I baš iz tog razloga, zato što zna i te kako da bude kiselkast, ja volim da dodam opet meda. Med je zdrav i jednostavno smuti je mnogo lepši. Sigurna sam da će klinci da piju ovaj smuti. Druga odlična fora kada napravite ovaj smuti jeste da možete da napravite super fantastičan dezert, a to je da uzmete ove modlice koje možete danas naći svuda, i u Ikeji, i u Lidlu, i kod Kineza. Ja se sećam pre par godina, dok nije bilo Ikeje kod nas, baš sam se namučila da ih nađem, sada ih stvarno ima apsolutno svuda. I onda smuti presipam u ove modlice i dobijem super sladoled i super slatkiš. I opet mućkam. Vreme je da serviram crveni smuti, a vi mi pišite koji vam se više dopada. I to je to, ja sam se odlučila za zeleni, a vi mi pišite kako vam se dopao video, da li ste probali i ako imate neku ideju, naravno i to zapišite. Puno vas ljubim i mi se vidimo za neki dan. Živjeli!